Jako mi je drago što će nam biti lakše školovanje i to nam je omogućilo lakše da učimo, da se bavimo sportom. Ostaje narednim generacijama nove klupe, prozori. Omogućili su nam da se bavimo sportom, da učimo i da razvijamo naše znanje. Deci to jako drago. Ja ovu školu pamtim kao škola koja je bila malo urušena, malo i prozori urunuli, ali sa ovim prozorima to je skroz nova škola. Ja mislim da će svima biti lakše da se školuju ovde i da pohađu ovu školu. I kad dođu iz drugih sela, iz drugih gradova, da vide našu školu kako nam je lepo, kako ovde lepo radimo i živimo.